Ljudi, jedno je sigurno. Na ovu televiziju ništa normalno nećete ni vidjeti ni čuti. A pošto se zove Nacionalna geografija. Pa tako i danas. Ali danas imamo specijalnog gosta. Moj prvi gost, Igor Krstić. Moj strength and conditioning coach. Coach Krki ili ti coach Drki. Jedini lik koji je pristao na ovo sranje, brate. Tako je. Ponuđeno je bilo i gospodinu Jokeru, ali brate, ne volim Ljuto. Pa ne volim ni ja Ljuto i nije ni fora majku mu jevem, nego... Pa pređemo mi na temu odmah. Odimamo najljuće soseve, ili sosove, kako se kaže? Izaberi meni. U Srbiju. Jackhot.rs, imate ih i na Instagram, Jackhot sos, Ljuti sos. Ovaj lagan, Black Naga, to ništa, to ćemo odmah sa strane. Imamo najjači. Trinidad Moruga. Dođi. Trinidad i Tobago. 9 od 10, dođi. 9 od 10 jačina i imamo chili nugece. Znači, neobične nugece. Znači, chili nugeci. Po 10 komada za mene i Krkija. Puštit ćemo vrijeme. Nećemo se trkat, ali puštit ćemo vrijeme i za 5 minuta ja očekujem da ovo bude prazno. E sad, nećemo koni i folijanti, Amerikanci malo namažemo i to. Mi ćemo da ih, brale, utopimo. Da ih umočimo do kraja. Znači svaki zalogaj mora da se umoči. Tako je. Oj. Umoči se, nazdravi se i rokamo. Ovdje su aparati za gašanje požara. Voda i mlijeko. Ali dok traje challenge, nema gašanja baki. Tek kad završimo. Može? Ba normalno, čuš. Pošto si iskusan u načinjanju boca, pogotovo vinski i pivski, izvolite. Jo, majko. Volio bi da ovo ne može da se otvori, da se ovo ne snimi na kraju. E, boga mi mislim, od toga nema ništa. A inače, voliš i Ljuto? Pa volim, ali sad ne volim da bljujem vatru, nisam zmaj. Isto, ja volim onako začinjeno. Začinjeno, okej. Okay. Ali sada mi se šupak izvrne, to stvarno ne volim. A? Lepo miriše, ali mislim da će nas boli baš to što si malo prespomenuo. Uf, kurac, lijepo miriše, brate, moj zajebavat. Dobre. Izvolite. Čekaj da ga... Malo ga... Da. Malo ga... Drki. Natočaj to sve. Zašto me boli kad ovo radim? Natočaj. Ja, Vuče Karadžiću sa nogom drvenom. S tom Bekovsku šutni. Otrov je tu. E? Molim vas, da li će biti neko ljubav da pušti vrijeme? Može? Ujebote. Ja ga ovdje osjećam. Malo me ruke osjećaš. Vidi, da je lako, ne bi bilo zanimljivo. Radio bi svako. Može, 5 minuta kreće sad. Ja ću prvi. Samo da vidim kako ćeš da umočiš. Cijelo sam zatočio. A, si ti lud, bak. Dobro je za prvu. Nije nešto ljuto. Ali u mozgu sam. Ali ukus mi se ne sviđa. Za prvu je okej. Okay. Ma laganica je prva. Samo da prođe ovaj do... Što ima ovako što se radi? Ništa, s posla na challenge. Na Psiho TV. Jesi jeo išta danas? Ništa, ostavio sam želudac da ispečem s ovim i da se ispovraćam. Isto. I boga mi... Sad počinje bude ljuto. Koliko je prošlo? Minut možda. Sad počinje bude malo onako ljuto. Ništa, idemo dalje, ajmo. Ajde. Lokalno. Natočaj! Au! Drugi beton, a? Uf, ne sniđa mi sukus. Mislim da je fora samo da nam ne pipne usne. Jel ako nam pipne usne, bit će bele. Koliko si teo nageca? Ja sam stio 40. Hvala kao si. Kao ja i ti po 20. Ja. Savo, gdje brate, naži, na bolnicu će da završi. A rekao je da je... Drugi je ljuči, zato što se talože. Ali nije pakao. Okej. Okay. A? Mene nije toliko ni ljuto koliko mi ukus ono. Meni se sviđa ukus. Znaš što treba da uradimo? Treba da pomešamo i ovaj.
Ja sam za svaku vrstu šizofrenije. Tako je, bato. Rokaj. Znači sam gost, kunem ti se, uđem u kuću, popijem kolu, zero, pojedem sve i odem kuću. Koliko ima vremena? Možeš da sopiraš. Gdje ne možemo mi ovo za 5 minuta? Ko? A kak, još 2:50. E, sad ćemo nabrimo skandalo. A znaš što još nije dobro, Igore? Šta? Praznog smog stomaka, ja i ti. Pa dobro, ja ti kažem, ja sam ovo s namerom došao na Psiho TV da se... A to je još gore. Osramotim, razumeš? Da me majka vidi kako rigam, što bi ti rekao. E, sad viš. E, sad ću ja prijeti. Već muka prepala. Može? Može. Au, brate. A? Jel sad još crnije? Mislim, ne može bi bolje. Tam nije je. Kako mi je pročistilo ove. Sad sam proguto tek. Dobre. I što je, moram te stići 3, jel? Dobro, dobro. Da poguram challenge, debeli. Gde si ti krenuo sa mnom da igraš bato, pa ja bre ovo ti... Ovo nije takmičenje među mene i tebe. Ja čorbu mogu, pojedem ovu. Pogledaj sad ću se. E, pogledaj se do sve stola. Šta postao? Stvarno, ekstra. Ja ga onda seću. A? Ja onda seću. A jes malo sline krenule. Zapalilo te je. Ovako izgleda debeli kad je ljut. Je li vrijeme isteklo? Imamo još, a? Manje od minut. Ajde, ovaj će za tebe da se računa. Ti si jebote 5 pojelo. Druže. Ja sam izbjeglica, bre, ja sam jeo tunjevinu sa sve onom konzervom. I to sam stvario. Baš mi je muka, kumenci. Da mi je te voda je da vati imala. Majke ti! Pošto je ovo čini, još činam bez zaoga. Jebo. Što ti je razliko? Ma je. Razlika je. Velika. Sad mi malo trno jezik, ali nije ništa strašno. Ništa vrijeme isteklo, ali mi nastavljamo. A, možeš do kraja? Pojeću ja i tvoj moj. Ako pojedeš, brate, ja ne znam, ja kunim ti se. Šta? Ja ne mogu više. Baš mi je loše nešto. Slošilo ti se, baki, zato što si ovaj... Ljuti su, brate. Ali nije... O, jes, ljuti su. Brate, ono, gdje gledamo oni, šta oni grize, ono, i bači, ono, brate, mi pojedemo cijelu. Kako je to ljuto onda, brate? Ovo je ljuto, brate. Ljuto je života mi. Sad ja malo i blefiram, ali curi mi nos, brate, razumeš? Brate, me ja sam prodisao, kunem ti se. Sad pred meč, samo o! Na mali prsti, samo ovako, op, op. Mogu ti reći, sad kad bi pljuno da bi zgorilo ovde, znaš? Uff, baš mi se slušilo, majke mi, muka mi je. Ja se predajem. Sad sam te prvi put završio za 10 godina. Jel bi ti do kraja pojel? Bar tvoje, evo tvoje. Ja ću moj posljednje. Tresi tvoje. Vidi. Ljutina. Kažem, od 1 do 5, taj neki trojka. Pelat, paradajz, crni luk, mljevena paprika. Šećer, cirće. Možemo se da. Ću jedan bijen dva prsta, da se ponavim izrigati. Ne!
Ti se ispovraćaš i umučim u to. Mrš! E to, e to je sigo tebe! Idemo. E, samo da se, da se zna. Probat ću još jedno. Daj mi tu točnjava. Tu nema šanse. A nemaš ni šta da isporačaš, prazno se samo. Nemam ni šta isporačat. Sve si pojao. Easy. Kako ovo džubre? A jebote, bio sam izbjeglica, šta je s tobom? A bolje mleko. Sad ćeš da rašeriš pustima, sve bit će ti još gore. Brate, nije on bio gladan, on je besan. Tačno se vidi da živi u stanu od 850. Ja samo prosim. Znam sam li tu priču? Ljudi nemaju dinara. Ja sam, ja mislim da sam ja tada iz Nemačke došao u Krnjaču. Septičku jamu ispred kuće, ovako kanalizacije nema. I batica u risnu uzme mleko, gleda u siromašne nas i prosipa mleko u odvod. Zamisli, kakve su oni priče izmišljali? Ja znam da je to isti. Koska, ti si sve slušao, ali ovo je... Ovo je najjača priča. Ja znam da je to istina. On prosipa ovako i gleda druge, gleda u druge koji nemaju pare, ovako prosipa. Te gledao. Naravno, zajebala, nemoj ga sve ti to zbijao. Ja se ne zajebao. Znate šta je sa najjače? Koliko je sati? Ja sam idem na trening. Čekate na tabli. A ja sad idem... Da ovaj... Ma da, ovaj lik je bolestan. Ovaj lik je izopačan. Ljudi, komentaru ostavite kakvu biste vrstu psiho challenge-a htjeli vidjeti u neku od narednih epizoda. Ali bez ovog povraćanja i umakanja, to se zebao. Ovo sigurno ja više radim. Reću. Onaj, Krki, hvala što si bio. Vazda bato. Ljuto, nikad nisam ni preferirao, a Boga mi posle ovoga mislim da mi se smučilo za vijek vijekova. Bombo ja. Pozdrav!